Izveštaj o napretku Srbije za 2010. godinu sadrži i informaciju o napretku u oblasti zaštite konkurencije i antimonopolskog zakonodavstva i politike i u tom segmentu je Vlada Republike Srbije i Ministarstvo trgovine i usluga i Komisija za zaštitu konkurencije dobila ocenu da je napredak u ovoj godini bio dobar. To je bazirano na početku primene novog zakona o zaštiti konkurencije krajem prošle godine, to je bazirano na činjenici da smo sva podzakonska akta koja treba da učine zakon operativnim usvojili zaključno sa junom mesecom ove godine i to je bazirano i činjenicom da je izvršen izbor novog predsednika i članova Saveta Komisiju za zaštitu konkurencije, čime je praktično u potpunosti i suštinski i formalno zakon zaživeo i sve operativne ingerencije su date novom sazivu komisije koji treba da radi svoj posao i da u skladu sa zakonom svakoga ko se ogrešio o slobodnu i fer tržišnu utakmicu najstrože moguće sankcioniše.